napravila da bilo da. Da, da. Kako priješ? Jesi, jevo. Znaš kako je napolje, nisam izašao. Si ustala, bre, lošar koji je jednoj novinar mi rekao, on je nasilnik, on je ovako... Jel te prvo pitanje postavljeno li meni? I rekao si, pa ne znam, nekad se folira, nekada ne. Pa to je živa istina. I rekao si da su moje suze laže. Sve su suze ženske laže. Nisu moje suze laže. Sad možda zaplačeš, ja ti ne verujem. Ja ne mogu sada zaplačiti, ali sam tužna. Muškaraca da je 80% suze laže. Ko muškarac? A kad žena plače zbog muškarca? Da, da, da. Ne, ja sam plakala iskreno. Pa ne kažem za tebe. Ti nisi plakala zbog mene, nego zbog suje svoje. Zbog sebe si plakala, to je drugo. Pa i obično ljudi kad nisam, plakala sam jer si me stegao za vrat i udario i otišao sam na krevet i napao si me, mjesto da me zaštitiš, da podržavaš mene. Beži, ovako bi je to, popričam s tom neku reč, normalno, jer nije mi je, ok, tako si mi simpatična. Nećeš samo nikako. Tako si mi simpatična, tako si mi lepa, tako te volim. A ono kad sam kao s tobom u nekoj priči, ne mogu da živim, jebote. A to vidiš, znači ti mene ne žališ za sebe. Skačeš tu, ljubo, moriš. Preko mene neki marketing. Koji bre marketing sam? Ti si dobila od mene sreću, jebote, od urijali. Ajde, neću s tobom uopšte da pričam. Nikad u životu s muškarcem ležala u krevetu, nisi. Sa mnom, ja sam ti izigrao i dečka, i spavao pored tebi i verenika. Nisi trebao da mi izigravaš ako nisi želio. Niko ti... Ja, teo sam malo da te dignem, nije te bilo nigde u realiti. Dobro, nema me nigde, vidjet ćemo... Koliko god da si popularna, nijednu priču nisi. Vidjet ćemo u nedelju kad ispadneš. Ja bih volao, šta? Super, ja bih volao, više da te ne vidim. Što me nisi nominovala u 10 ljudi da izađem? Što nisi? Zato što nije moguće da izađeš. A nije, a? Dobro. Mozak ti radi 300 na sat, bravo. Sram te bilo. Si nevaspitan. Ajde, brate. Samo znaš da me pljuješ. Šta je? Ne, jaj Miki. Niste rekli glasno i jasno ko s kim ima. Sa Divnom. Kuda zglob, otišu u tim platformama, vidit će tebi hop. Pitanje da. Ništa je biti. Kaj drugi mi se to ne? Ko što ti znaš da džuskaš, kad bude nešto ja sam. Ti džuskaš, a ja... Ajmo ljudi, da pročitamo. Boro, aj za sto, Boro! Nikola! Marko, ajmo ljudi za sto da počutamo. Sve jedno. Au! Za plegogari. Viktorija posle duže vremena se rešila spremi kupusa. Nema da...